Ajde. Da se pre... Molim Šaroviću, kolega Šaroviću, nešto ste rekli, da se ne pravim šta? Da se ne pravite, jeste. A vi završite, gospodine Arsiću, valjda ste dovoljno mudri. Gospodine Arsiću, prekršili ste nekoliko članova, prekršili ste član 27 i prekršen je član 107, koji kaže da je govornik na sednici dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine i da nije dozvoljeno korišćenje uvredljivih izraza, a to je upravo ono što je gospođa ministar uradila. Vi ste, gospodine Arsiću, bili dužni da je podučite na koji način je ona dužna da se ponaša u ovoj Narodnoj skupštini ili ćemo joj uskratiti gostoprimstvo. A šta je tu uradila, recite? Evo, objasniću. Budite strpljivi. Objasnite konačno. E, a problem je, gospodine Arsiću, između ostalog, to što vi niste slušali šta priča ministar. Jer da jeste, ili evo kako kažu kolege, ili niste razumeli. Gospođa Mihajlović je rekla da mi iz Srpske radikalne stranke, da je naš manir da stvaramo haos i da radimo u haosu. I vi kao bivši radikal bi trebali da znate da to nije istina. I njen šef kao bivši radikal, prema kome pokazuje ogromnu lojalnost kakvu je svojevremeno pokazivala prema Labusu i Mlađanu Dinkiću, je takođe neko ko je nekada bio radikal. Vi nemate pravo da kao ministar dođete ovde da držite nekome lekcije. A pogotovo vi lično ne možete držati lekcije o lepom ponašanju. Naučite gde ste došli. Obraćajte se sa poštovanjem. Milja Damjanović, kada je govorio, ni jednu jedinu uvredljivu reč prema vama nije iskoristio, ako bi mogao mnogo toga da kaže. Ali je poštovao instituciju u kojoj se nalazi. I vi ste dužni da je poštujete, a vi, gospodine Arsiću, nemojte sad pričati sa ministrom, nego slušajte mene dok vam ukazujem na povredu. Gospodine Arsiću, ne možete vi ćakulati sa ministrom dok ja govorim i objašnjam. Naravno da posle toga ne znate šta sam rekao. Kolega Šaroviću, ja sam čuo gospođu Mihajlović kad je rekla da, citiraću, vi iz Srpske radikalne stranke najviše volite kada je haos, a ne to što vi sad citirate. E sad, ja ne znam da li je to pohvala ili uvredljivo za političku stranku koja je u opoziciji. Ja to... Pa znate šta, ja sam volao dok sam bio opozicija da vlast pravi takav haos jer će lakše da je pobedimo. Pa nije uvredljivo ako je rekla da vi najviše volite kada vlast pravi haos. Šta je to vama uvredljivo? Molim?